Na mom mestu mnogo bi izbjegli da govore o onome što Leskovčani trenutno najviše smeta i što im bode oči. Ponavljam, moji saradnici i ja ne guramo probleme po tepih i otvoreno govorimo o njima i trudimo se da ispravimo greške, a da probleme rešimo. Pokazati da nešto ne štima, kako smo planirali, nije slabost, već poštovanje naših sugrađana. Neke teme, neprijatne, bile su aktualne tokom čitave prethodne godine, a nažalost o njima će biti reči i u narednim mesecima. Veliki posao za koje smo se nadali da će obradovati Leskovčane, ulepšati centar našeg grada, je i dalje u toku. Iako ni čitav taj proces nismo imali udela, niti smo ponosni, nadamo se da će u toku 2022. godine biti završen. Radi se o izgradnji gradskog trga, koji se finansira iz budžeta grada u vrednosti od 223 miliona dinara. Nažalost, radovi kasne, mnogo više nego što bi svako mogao istolerisati. Sada se odvijaju nešto boljom dinamikom nego poslednjih meseci. Sa prestankom padavina očekuje nas nastavak poboljšavanja, ugradnja granitnih ploča i kocki. Ove radove prekinuo sneg, što je logično, januara meseca, kad su bili praznici, oni su spojili praznike, kad su došli da rade, normalno da će januara meseca padne sneg. Očekujemo radove na pozornici i postamentu za pilon i na ugradnji klupa. Radovi na fontani su završeni, puštena je fontana u probni rad. Već sam o tome govorio i sada ću ponoviti. Izvođač je jedini se javio na izvođenju ovih radova. Bio 10,5 miliona jeftiniji od procenjene vrednosti. I ni jedan dinar do danas nismo dali pre nego što se ispostavi konačna situacija. Biće sankcionisan u skladu sa zakonom u meri koja nam je dozvoljena. To je maksimalnih 5% od vrednosti radova. Do sada su ispostavili 12 privremenih situacija i ukupna realizacija je do sada, koliko je plaćen izvođaču, 162 miliona 822 hiljade i 046 dinara. Nisam vodio matematiku, ali ako je vrednost 223 miliona, grubo rečeno, ovako iz glave, negde znači ostalo oko 60 miliona. Zadnju ratu smo platili, čini mi se, 30. ne držite me za reč, 31. decembra, u vrednosti od 18 miliona dinara. Kao što znate, imamo novca 551 miliona danas, ili tako? Ili 515, 551 je na računu, ali prosto ne plaćamo ni jedan. I to kad postavljaju neka pitanja, evo ja vam dajem odgovore odmah sad. Nijednu situaciju nismo platili avansno, nijedno nismo dok nadzorni organ nije potpisao, pregledao, i iako imamo novca, iako bi sigurno ubrzali radove, ne želimo da platimo do kraja, sve dok se situacija ne ispostavi.